Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite program regionalne televizije Pirot. Pre par dana na našem programu mogli ste da vidite jednu zaista interesantnu najavu događaja koji će se odigrati u subotu uveče u dvorištu Muzeja Ponišavlja. U pitanju je promocija upravo ove monografije koja ima naziv U društvu najboljih, vokalna grupa Piroćanke, orkestar i solisti. Inače, ovu monografiju zajednički su priredili i izdali kao samostalno izdanje Vesna Milenković, Vasilije Petrović, Slavica Cvetković i Dejan Milenković. Ja imam zaista veliko zadovoljstvo da troje od četiri aktera ove monografije, zapravo ne aktera, nego autora ove monografije, dočekam u našem studiju. Gospođo Milenković, hvala vam na vremenu, Vasilije Petrović sa nama i Slavica Cvetković, hvala i vama na vremenu. Dobro večer. Dakle, očekuje nas u subotu jedno zaista interesantno podsjećanje na ono kako je nekada izgledala kultura u našem gradu. Čini mi se da ova monografija predstavlja zaista dobar presek kulturnih dešavanja u našem gradu u periodu od nekih 20-30 godina. Pa da krenemo evo od vas. Kako je došlo, s obzirom da ste i kao jedan od autora, ali i urednika ove monografije, kako je došlo zapravo do toga da počne da se radi jedno ovako zaista interesantno izdanje? Jedno ovako zaista interesantno izdanje, ali i veoma potrebno izdanje, upravo je to ono što povezuje našu ideju i ovu realizaciju monografije U društvu najboljih. U stvari, to je projekat koji se sastoji iz dva dela, iz ove knjige, iz monografije i iz CD-a, DVD-a, koji sadrži 32 numere, izabrane, dakle, numere. Bilo je još mnogo u repertoaru Piroćanke, ali je izabrano samo 32. Ideja je, kažem, bila ta da se izbegnu neke nedoumice koje su se često godinama, pa i dok je grupa radila, a naročito kasnije, nedoumice ili neke netačne informacije koje su se prepisivale, prenosile, sećanja su, znate, vrlo diskutabilna, ona blede, mi smo ubeđeni da se taj događaj dogodio tada i tada, a nije. Čak i ja, koja sam bila stalno u dokumentaciji, stalno pregledavala, stalno pisala, ljudi koji su sa mnom živeći. Ne pišemo onako kako je bilo, nego kako se sećamo. Nego kako se sećamo. Čak i mi smo bili u situaciji da nam se sećanja razlikuju, a kasnije kada smo videli dokumentaciju koju smo naknadno pribavili i ono što smo imali, mi smo shvatili da tu dolazi do različitih odstupanja. Ova knjiga će biti svojevrsni dokument istraživačima, to je bila i naša želja, istraživačima, mladim ljudima koji žele da se bave kulturnim amaterizmom, mladim ljudima koji žele da budu i muzički pedagozi na kraju krajeva, da ovako nešto ostave kao što smo mi iza sebe. Mislim da je ovo dobar način, jedan relevantan izvor i sama činjenica da je jedan od priređivača i onaj koji je osnovao tu grupu, čitav ansambl u stvari, pokazuje da je ovo dokument relevantni izvor koji će pomoći mladim ljudima da znaju kako će eventualno izbeći neke probleme koji se nalaze uvek na putu amaterizma. Eto, to je bila naša ideja koja je započeta 2013. 2014. a onda zatim i realizacija, prvo sakupljanje, pisanje i sve ovo što vidite u ovoj monografiji, što ćemo prezentovati u subotu. Gospodine Petroviću, vi ste ona nit koja zapravo povezuje knjigu od korica do korica, s obzirom, kao što smo mogli da čujemo, vi ste od samog početka, dakle, akter čitave ove priče. Pretpostavljam da imate i veliku arhivu svih tih dešavanja. Kako ste se odlučili šta je ono što je najbitnije i što bi trebalo da zapravo uđe u knjigu? Pa nije to samo moja odluka, na to me naterao posao koji sam radio do odlaska u penziju 2010. godine, a ujedno i kontakt sa ljudima sa kojima sam 30 godina proveo u KUD-u Predrag Bošković Pavle, ili u tačnije najbliže rečeno u sa vokalnom grupom Piroćanke i sa orkestrom. Osnovnu ideju je rekla Vesna. Ideja je bila da se stavi
sve ono što smo radili godinama kao dokument da ostavimo generacijama koje će doći iza nas i jednostavno da se zna i šta smo mi radili. Nijedan podatak koji je u knjizi nije dokumentovan, nije bez dokumenta. Da li je to novinski članak, da li je to video snimak, da li je to radio emisija, napisi u novinama, izveštaji o radu, planovi i programi rada. Svi ti dokumenti su korišteni i ta dokumentacija sticajem okolnosti zato što sam radio taj posao i morao sam tu dokumentaciju da radim i zbog sebe i zbog onih ljudi sa kojima sam radio, kažem sticajem okolnosti je meni bila dostupna. Ja sam to sačuvao uvek ono što je trebalo kao dokument da šaljem opštini na usvajanje ili ranije SIZ-ovima i kako je kroz vreme to menjalo nazive i odbori su bili razni. Da, onda programskim savetima ili upravnim odborima, nadzornim odborima, ja sam čuvao i po jedan dokument za sebe, jer je to u neku ruku i dokumentacija o mom radu. Kad sam video da to može da se izgubi ili da se pogrešno interpretira u razgovoru sa ljudima kojima je stalo do onoga što su godinama radili kao amateri, da to ima pravu dimenziju i jednostavno da to ne bude predmet sporenja ili različitih sećanja. U razgovoru pre svega sa Vesnom, to je bio kratak dogovor, mi smo se inače tako dogovarali i ranije veoma smo se brzo razumevali, došli smo do ideje da to prezentujemo kroz monografiju. Naravno, tu je bila i Cica i Vesnin sin koji je uradio tehničku pripremu za štampu ove knjige. Kasnije smo konsultovali sve one ljude koji su na bilo koji način učestvovali kao akteri svih događaja koji su prezentovani u knjizi i na ovom DVD-u. Profesorka, u čitavoj ovoj priči, dakle, postoji, u samoj knjizi moram da kažem da postoji neka sasvim lična sećanja na sve ono što se dešavalo, neka lična sećanja veoma bitnih ljudi, profesora univerziteta, raznoraznih ljudi, novinara, ali takođe postoji i onaj deo koji je, dakle, čisto ono, fakti koji su, dakle, to su novinski članci iz tog perioda, dakle, nema nikakve vremenske distance, nego su, koliko je bilo teško prikupiti sve to? Pa, Vasica je već delom govorio o sakupljanju materijala. Svemu tome ja pridodajem i neku moju ličnu arhivu. Nekakav sam bila svojevrsni hroničar još u vreme dok sam aktivno radila u grupi. Međutim, to što sam ja imala, iako je poprilično obimno bilo, je naravno bilo nedovoljno. Tako da bi se dopunio materijal, korišteno je ono što je Vasica sakupio, konsultovali smo i svu štampu, Slobodu, Večernje novosti i sve druge listove koji su pisali o nama, znači poseti biblioteci i dosta sati provedenih tamo, a onda kontakti sa ljudima. Vesna je uglavnom bila ta koja je kontaktirala sa amaterima, ali i sa ljudima koji su godinama sarađivali sa nama raznim povodima, i povodom Lemeka i gostovanja na Kolarcu i da ne nabravamo u ovom trenutku sve to. Mislim da je to lep segment monografije, ali ne onaj koji preovlađuje. Nama je bilo mnogo bitno da dokumentujemo ono što se te skoro tri decenije što se radilo i stvaralo.
Ja bih da ovde samo za trenutak zastanemo, dogovorili smo se pred emisiju, s obzirom, ja moram da kažem da će Piroćanci koji posete u subotu promociju ove monografije moći da vide i jedan interesantan video koncert koji će biti priređen tom prilikom na samoj promociji, a mi smo se dogovorili i da čisto da vas podsjetimo kako je sve to nekad izgledalo, pa ćete tokom ove emisije moći da čujete i nekoliko numera. Evo, šef orkestra, da najavi šta ćemo prvo čuti. Pa, dogovoru sa vašom tehnikom odabrali smo četiri numere. Jedna numera sa prvom generacijom Piroćanki u njihovom izvođenju, druga je sa drugom generacijom. Šta slušamo prvo? Prvo ćemo da čujemo pesmu Djuvegije koju izvodi prva generacija pevača i orkestra. Dakle, videli ste kako je sve to izgledalo sa prvom generacijom vokalne grupe Piroćanke. Mi naravno nastavljamo priču sa autorima ove monografije o čitavoj priči. Zaista mislim da je ovo jako, jako težak i naporan posao prirediti ovako obimnu monografiju sa dosta podataka, dosta fotografija i to moram da kažem sa programima praktično sa svakog nastupa. Ko su bili ljudi koje ste kontaktirali kada ste privršavali? Svaka knjiga treba da ima i recenzente i ljude koji su daju neko svoje stručno mišljenje o čitavoj priči. Je li bilo lako naći te ljude? Pa mogu vam reći da je u našem slučaju bilo lako, inače nije. Uh-huh. Ali u našem slučaju je bilo lako. Mi smo želeli da imamo dva recenzenta, jer to naravno podiže kvalitet uh-huh. knjige. Mi smo razmišljali o tome da jedan od recenzenata mora biti kulturolog, a drugi iz oblasti muzičke umetnosti. Mislim da je to nešto što je najnormalnije vezano za ovakvu uh-huh. jednu temu, jer vidjet ćete i na promociji mi pokušavamo da i ova monografija uz disk koji je prati da bude na neki način različito interpretativna, da pokušamo da i sa umetničke strane sagledamo čitav taj jedan rad, umetnički rad vokalne grupe Piroćanke, skoro tri decenije,
ali da vidimo i sa muzičke strane, jer imamo prvo muzičkog pedagoga, zatim aranžera, čoveka koji je sve to osmislio i koji je radio aranžmane za sve muzičke numere koje izvode Piroćanke. Kažem, lako nam je bilo upravo zbog toga što je naša grupa, vi dobro znate, 6 godina učestvovala u jednom projektu, svojevrsni projekat. Mislim da o Lemeku ne treba mnogo govoriti. Pričamo kasnije, da, ne treba mnogo govoriti, ali mi smo tom prilikom bili u situaciji da sarađujemo sa najboljim umetnicima, sa profesorima univerziteta, jer je uz Ministarstvo kulture i Univerzitet umetnosti, sva 4 dakle fakulteta, da su bili ovde kod nas. Profesor dr. Dimitrije Golemović, koji je dugogodišnji šef katedre za etnomuzikologiju na Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu, je jedne godine dolazio i mogu vam reći da je stalno, a i kasnije, i tada i kasnije, mnogo lepih reči uputio našoj grupi, naročito Vasiliju Petroviću za rad kao stručnjak sa stručnjakom, jer vam moram reći i to da je profesor Golemović upravo poznat po tome što je posjetio mnoge krajeve i naše zemlje, ali i čitavog ovog prostora bivše SFRJ, i da je sakupljao to kulturno blago specifično za određene delove zemlje. Vasilije Petrović je takođe jedan od sakupljača takvog jednog materijala sa ovih naših prostora. On je izdao jednu knjigu skoro o tome, i o tome će on posle reći, o pesmama, da. Prema tome, to su ljudi koji razgovaraju na istom nivou, i bilo je vrlo lako naći takvog jednog stručnjaka koji se vrlo rado odazvao. Drugi recenzent je kulturolog, profesor dr. Branimir Stojković sa Univerziteta u Beogradu, sa Fakulteta političkih nauka u Beogradu. On nam je drugi recenzent i on će biti prisutan u subotu na promociji. Dakle, vrlo rado su se odazvali, a ono što su napisali, to će takođe posetioci u subotu moći da čuju. E sad, pre nego što počnemo da pričamo detaljnije i o sadržaju knjige, o nastupima, želim da vas pitam i o ovom DVD-u. Praktično, dakle, to smo zaboravili, čini mi se, da kažemo, uz knjigu će ići DVD sa odabranim pesmama koje ste vi odabrali, dakle, koje su, dakle, da li su to obe generacije Piroćanke? Kako ste birali zapravo pesme koje će se naći na disku, s obzirom da ste mi rekli da imate mnogo, mnogo više materijala? Osnovni kriterijum je bio ono što je bilo zabeleženo. Dalje od toga. Jer je bilo perioda kad smo mi radili da nije bilo tehnike, osim audio neke tehnike primitivne, da nešto od toga ostane kao trag. Kasnije se pojavila i videotehnika, i znači to je osnovni kriterijum, ono što je bilo zabeleženo. Drugi kriterijum je, znači, po generacijski. Prva generacija, druga generacija i promene u orkestrima. Gledao sam na DVD-u da budu prikazane, odnosno prezentovane numere sa različitih događaja, na različitim mestima, različitim povodom i sa različitim izvođačima. Izvođači su se menjali, ali repertoar i orkestra i pevača je bio ono što je bila osnovna ideja zbog čega su ansambli i oformljeni. I orkestar i vokalna grupa Piroćanke, i kad razgovaramo i o ovoj monografiji, ne smemo odvojiti i vokalnu grupu Piroćanci, koja je osnovana godinu dana pre ovog ansambla, ali koja je mnogo kraće trajala iz raznih razloga, ali pre svega su razlozi zbog toga što ih je malo politika udaljila od osnovne ideje
da oni treba da pevaju, a ne da vode političke razgovore. To i oni sami znaju da je tako i zato su mnogo kraće trajali. To su osnovni kriterijumi po kojima su birane numere. Inače, prva numera koja je na ovom DVD-u je zabeležena 1983. godine. Zadnja numera je i najviše numera ima iz sa koncerta koji smo napravili povodom 20 godina postojanja vokalne grupe Piroćanke i koju ste vi kao televizija direktno prenosili. Ima tu, na primjer, događaja sa Lemeka na Kolarcu, odnosno sa našeg koncerta na Kolarcu, sa koncerta izložbe, u stvari Pirotski ćilim u galeriji Srpske akademije nauka, gde smo imali celovečernji koncert. Onda imamo numere sa iz različitih televizijskih emisije. Jedno od tih je Hajd pobedi veselo televizije Beograd, odnosno sadašnjeg RTS-a. Onda tu sa naših lokalnih nastupa, na primjer iz gradića, iz muzeja, gde smo dosta, dosta radili i nastupe sa Merimom Njegomir i nastupe bez gostiju, samostalne, kao i imamo, ima na CD-u numera sa naših godišnjih koncerata povodom 15-16 godina. Onda različiti žanrovi. Malo se zna da smo mi radili i klasičnu muziku, i zabavnu muziku, i solo, imali smo i solo numere, i grupne pesme iz oblasti narodne muzike i ostalih vrsta muzike i iz primenjene muzike jednostavno. To stoji zabeleženo je na CD-u, a oko svega toga da bude lepo izmontirano i da se tako vidi kako se vidi na, kod onih ljudi koji će to gledati, pomogao nam je dosta direktor muzičke škole Zoran Tošić. Profesorka, pre nego što čujemo i drugu pesmu, želim da vas pitam koliko se u ovoj grupi obraćalo pažnje na kontinuitet? Dakle, koliko ste vi, rekli smo da ste vi pripadnici te neke druge generacije pevačica u ovoj grupi, koliko se obraćalo pažnje na kontinuitet i koliko je zapravo bilo truda potrebno da se jedna takva grupa održi toliko dugo? Mnogo smo obraćali pažnju na kontinuitet i mogu vam reći, aranžmani. Mogu vam reći da se retko dešavalo da možda u toku svih tih aktivnosti, bile smo po 10-15 i više godina članice, da možda na jednom ili dva nastupa neka od nas nije bila, ali su to zaista bile objektivne okolnosti. Osim toga, kontinuitet, redovnost na probama. To je, mislim da je to jedan od uslova koji je doprineo određenom kvalitetu koju je grupa postizala. Tako da se, da nijedna od nas nikada nije kaskala ili da smo stajali u mestu, da smo se vraćali zbog toga što vrlo brzo smo i pripremale numere. Naravno, Vasica najbolje zna njegovo strpljenje. Ne zato što je ovde i ne zato što smo toliko godina proveli zajedno i radili. On je zaista veliki pedagog. Jeste muzički stručnjak, ali je zaista, i kad kažem pedagog, ne mislim samo na muzički pedagog. Za svaku od nas je on imao odgovarajući pristup. Ali mislim da smo se i mi negde trudile da ga saslušamo, poslušamo. Da budete dobri đaci. Da budemo dobri đaci. Dobro, imali smo nekakve svoje izlete, ali je to sve kratko trajalo. I kad kaže radi se ili
ovako osvira akord na, na harmonici, onda je tu kraj. Uh-huh. A, druga pesma koju slušamo, nastavit ćemo priču, naravno, samo da čujemo i kako je vaša generacija. Da, da. Druga pesma je Šta beše, Vesna? Šta smo se dogovorili? Druga pesma je Poranio Jovančić. Poranio Jovančić. Evo, može ta. Da. Poranio Jovančiću, Jovančiću, Dilberčiću, u Srbalije lečiću, a na konju Aladiću. Uđu reći, mogli su da čuju kako ste vi zvučali na, na ovom koncertu. Koje su vaše sada prva sećanja na sve to? Pa evo, ja bih samo vezano za prethodni razgovor htjela da dodam, u razgovoru za ovu knjigu, u razgovoru sa vokalima prve generacije, shvatila sam koliko su one bile, koliko one smatraju da su bile srećne što su imale drugu generaciju kao naslednike. Upravo zbog toga što posle, kad čovjek nešto radi i smatra da je to kvalitetno, trudi se, želi, iako je amater, ponaša se profesionalno, on želi da se posle njega, posle povlačenja, taj rad ne izgubi, da neko nasledi, da, da grupa traje i dalje. One su vrlo srećne bile zbog toga. Mi smo u razgovoru, sećam se još dok smo radile u drugoj generaciji, također maštale kako će posle nas polako će doći mlade generacije, mladi pevači iz srednjih škola u Pirotu, profesorka je u gimnaziji bila, tamo je postojao dugo godina i postoji i sada, koliko ja znam, hor. Jedan hor, pa smo mislili da bi možda neka da bi neka takva interesovanja možda podstakla mlade ljude da dođu, međutim vrlo smo nesrećne, mogu slobodno da kažem, što kontinuiteta u trećoj generaciji nije bilo. Ja to pripisujem možda nekom savremenom načinu života. U modernom svetu vi vidite da jednostavno amaterizam polako zaostaje, da kaska. Mnoga istraživanja, pa i zavoda, vrlo relevantnog zavoda
za proučavanje kulturnog razvitka govore o tome da amaterizam se polako zapostavlja, da tog amaterskog udruživanja više nema, da mi kao društvo nismo poslali poruku da mladi ljudi na taj način treba da troše svoje slobodno vreme, a sa druge strane mi nemamo ni nekakvu institucionalnu podršku što se toga tiče. I sad obično ljudi kažu novac, nema para. Nije stvar samo uvek u novcu, novca nikada nije bilo u kulturi, to da, mi svi dobro, dobro znamo, ali dobre volje ne sme da manjka. Znači, dobra volja uvek mora da postoji. Voleo bih da sad u ovom centralnom delu praktične emisije pobrčamo i o Lemenku. Malo pre smo ga pomenuli smo i recenzenta profesora Golenovića, ali kada se priča sad o Lemenku, imamo sada već realno neku i vremensku distancu ovih 20 godina, zaista to izgleda kao u ovom vremenu potpuno neverovatan događaj. Dakle, da vam dođu studenti sa 4 najveća univerziteta umetnosti, njihovi profesori, da grad bude prepun, bukvalno celo 2-3 meseca koliko je već trajao, nekad je trajao kraće, nekad duže, da vidite neke od najznačajnijih savremenih umetnika koje je ova država imala. Koliko su ti ljudi koji su dolazili u Pirot uticali na vaš rad, možda vas terali da budete i menjali neke vaše pristupe do tadašnjeg grada? Ja sam bio izvršni direktor Lemeka 5 godina. Uh-huh. I znači bio sam u toku i u najdirektnijem kontaktu sa svim ljudima koji su boravili ovde sa svih fakulteta i lično upoznao one ljude koji su uticali na, da tako kažem, kulturni razvoj Pirota kao grada. A Pirot je imao pristup velikoj tadašnjoj televiziji više nego u bilo kom drugom segmentu. U Pirotu su, na primjer, zahvaljujući Lemeku, prvi nastup je imao Nemanja Radulović, sada svetsko ime kad je violina u pitanju. U Pirotu je Vlada Nikolić imao prvi nastup. U Pirotu su bili profesori poput Dejana Mihajlovića, koji je držao masterklas violine ovde u Pirotu, Tijana Milošević, Milošević, Dejana Pataković. Duši, tada je bila student. Da, da, ali to su njihovi prvi nastupi i prva mesta gde su se oni osetili da su umetnici i da ih poštuje publika i da ih poštujemo mi, iako oni nisu znali da je ovaj ansambal Pirotjanki i orkestar, da je amaterski i da je, mislili su da su sve to starije kolege njihove iz struke. Tako su se odnosili i profesori. I Dejan Mihajlović, i Strapečvari, i Nikola Rackov kao umetnički direktor, i svi oni koji, Andrija Dimitrijević, koji je učestvao u stvaranju ove televizije. I da pomenemo i pokojnog Zorana Vukovića, akademskog slikara. Akademskog slikara i sve one ljude koji su, na primjer, u Pirotu ostavili murale kojih nazad, nažalost, nema više, prekriveni koje kakvim reklamama i tako dalje. Mislim da je Lemek apsolutno bio podstrek Pirotu za razvoj, za duhovni razvoj i da je ostavio traga. To znaju i novinari, to znaju i svi oni koji su zdušno pratili sve kulturne događaje, pa i Lemek. Znaju i oni koji su vezani za lokalnu pirotsku kulturu, kao što je naše pozorište, kao što je Dom kulture, odnosno KUD Predrag Bošković Pavle u to vreme i tako dalje i tako dalje.
Profesorka, koje su vaše sećanje na live? Ja se sećam, tada je bilo, realno su bile pozitivne reakcije, ali bilo je i čudnih reakcija. Što je sad koncert na mostu? To se sećam kad je bio veliki koncert na mostu, kao otkud sad na mostu, ko svira još na mostu? Ali zaista mislim da je to jedno interesantno vreme. Kako da ne, upravo je to ono što je bio jedan od izazova za nas amatere ovde na lokalu, jer smo sa scene na koju smo navikli i ko izlazi, kada izlazi i tako dalje, preseljeni, da uslovno tako kažem, u različite prostore, različite lokalitete, na mostu, u gradiću, bili smo na skveru, recimo, lično za mene, je Gradić bio zaista otkrovenje. Nastupati različitim pozicijama u Gradiću, posmatrati publiku sa onog trošnog balkona, baš trošnog, pevati duet sa koleginicom, odnosno sa Vesnom, a ne videti se, a orkestar je na nekoj trećoj lokaciji koju takođe treba čuti, zaista je bio izazov. Ali čini mi se da je negde budio u nama i želju da se i to oproba i da se uspe. I na taj način smo stekle dosta iskustava koje smo, ja opet kažem, mogu bar za sebe da kažem, mogle da primenimo i u poslu, odnosno poslovima kojima se svaka od nas inače privatno bavila. Lemek vam je omogućio da nastupite i van Pirota. Ja se sećam barem koncerta na kojem sam i sam prisustvovao, Lemek na Kolarcu, s obzirom da sam tada bio u Beogradu, znači jedno od najeminentnijih mesta za koncertne nastupe u Srbiji. Koliko je to uticalo na neki vaš podstrek rada i koliko ste se posebno spremali za te neke nastupe? Mi smo se spremali za svaki nastup, bez obzira da li je taj nastup bio na Kolarcu, da li je taj nastup bio u galeriji Srpske akademije nauka i umetnosti, da li je taj nastup bio u reprezentativnoj sali Deutsche Museuma u Minhenu. Mi smo se ili u Pirotu, Nišu, Beloj Palanci ili nekom od gradova u ondašnjoj velikoj Jugoslaviji. Kada je reč o nastupima na Kolarcu, u pravu ste, mi smo posle svake sezone, dakle, dolaska Univerziteta umetnosti u Beograd, dakle, posle završetka Lemeka, pred kraj godine, svih šest godina bile na Kolarcu, nastupale na glavnoj sceni, ali na Kolarcu vi imate još mnogo vrlo važnih, bitnih scena, divnih okruženja, u kojima smo mi nastupale, trčeći da ne zakasnimo od glavne bine do izložbenog paviljona gde smo učestvovali. Tu uvijek je bilo mnogo sveta koji je želeo da nas čuje. Mi smo bile atraktivne upravo po repertoaru koji smo izvodile, ali smo bile atraktivne i po tome kako smo se držale i šta smo nosile. A nosile smo nešto što niko drugi nije. To je libade, taj gornji haljetak, dole smo imale suknje, sve to gledam, kad je ta nošnja rađena, to će Vasca još mnogo bolje da vam objasni, konsultovane su stare fotografije. Dakle, sve je to ono što gradi vizuelni identitet jedne grupe, a mi smo vrlo mnogo obraćale pažnju kako na interpretaciju, tako na svoje ponašanje, jer smo mi reprezentovale naš grad i bile smo vrlo ponosne što to činimo, tako smo se i držale. I na taj način u startu, pre nego što počinjemo da pevamo, mi u stvari skrećemo pažnju na sebe, zatim repertoarom, pa onda i interpretacijom. A šta je to nama značilo? Značilo nam je sve u životu. Znate, grupa je oformljena i pevala je 80-ih godina, ali je pevala i 90-ih godina. Onda kada je kultura, pa i mnoge druge oblasti, kad su bile na margini. Mi smo, o tome je Slavica pisala u ovoj knjizi kada je reč o sećanjima, o načinu na koji smo mi odlazile, kakvi su to bili autobusi, kakvi su to bili uslovi našeg rada. Prema tome, to je sve ono što vam daje
hrabrosti, želje i volje, da bez obzira na sve uslove koji vas malo isputavaju, malo ju onemogućavaju, da vi pokažete maksimum, da vi pokažete da ste rame uz rame sa umetnicima koji se pojavljuju na Kolarcu. To je velika stvar. Jedan odlazak, prisustvo nekom koncertu na Kolarcu je velika stvar, a kamoli učešće na toj glavnoj sceni. To je jedan od razloga što ova monografija i ima naziv U društvu najboljih. To je prvi razlog, jer smo mi uvek bili u društvu najboljih, rame uz rame sa svim umetnicima na sceni. Nikada nismo bile lošije, mnogo puta smo čak i za nijansu bile, mogu slobodno da kažem, i bolje, jer smo se više pripremale, jer smo to više želele, jer smo predstavljale nekoga, nismo odlazile same, nego smo i svoj grad nosile sa sobom. I ljudi koji su nas ovde pratili su bili tada sa nama na pozornici. Drugi razlog je upravo ta publika koju smo mi mnogo dužni. Publika koja je uvek bila dobra, publika koja je za nas bila najbolja. Pa smo mi na taj način bili u društvu najboljih, jel tako? A mogu slobodno da kažem da smo mi možda malo i uticali da ta publika bude svake godine edukovanija. A onaj razlog koji je neposredni razlog bio da se ova knjiga nazove U društvu najboljih je jedan koncert iz 1995. godine, mislim baš kad smo se vratili sa Kolarca, istoimeni koncert narodne muzike, i mi smo tada pevali, čini mi se, možda neke od naših najboljih numera. To su bili Lepa Mara, pa Nevera, Moja mati Ćilitka, Sinoć mi dragi dolazi, Još ne sviti bela zora i još mnoge neke lepe pesme. Zato nam je izlazak na kulturnu scenu, beogradsku kulturnu scenu, bio toliko važan. To sam zaboravio da vas pitam. Kako ste birali pesme koje ćete raditi? Je li to bila diktatura šefa orkestra ili je postojala demokracija? Pa ne diktatura, ali bio je veliki izazov odabrati prave numere. Zato što numere sam morao da biram poznajući njihov afinitet. Svaka od njih ponaosob i poznajući njihove glasovne mogućnosti, kao i mogućnosti orkestra. To su bila neka ograničenja, ali sam ponekad u zahtjevima bio takav da sam davao, tako reći, nemoguću misiju. Međutim, zahvaljujući onim osobinama o kojima je Vesna malo pre govorila, da amateri nemaju nikakvu matematiku kad je ljubav u pitanju. To je znači ljubav bez rezerva i do krajnjih granica. I taj ko kao profesionalac radi sa amaterima i shvati da sve što oni rade iz ljubavi, imaće uspeha. Ako pokušava da od toga pravi neku trgovinu, bilo u kom smislu, neće dobro proći. Hteo sam da kažem oko nastupa na Kolarcu. Valjda i dan danas važi to pravilo. Kriterijum je kvalitet na Kolarac, bilo koja vrsta muzike. Evo, pogledajte iz oblasti narodne muzike. Ko nastupa tamo od pevača, ko nastupa, koji orkestri, koji folklori. Znači, osnovni kriterijum je kvalitet. Isti takav taj kriterijum ima i Galerija Srpske akademije nauka, gde smo također nastupali. Isti taj kvalitet ima i muzej narodne umetnosti u Beogradu. Isti taj kriterijum imaju i mnogi, da tako kažem, domovi kulture ili kulturno-umetnička društva sa kojima smo mi sarađivali. Isti taj kriterijum je bio i u našem KUD-u Predrag Bošković Pavle i u našem Domu kulture, čiji smo mi i osnivač. I sve te kvalitete, i ljudske i stručne, mi smo uneli i preneli, kao što je Srbija unela svoju državnost u
Jugoslaviju. Mi smo svoju ljubav, samostalnost i znanje uneli u Dom kulture kao instituciju. I dan danas ljudi iz ovog ansambla i iz pevačkog ansambla kao i iz orkestra prema Domu kulture i ljudima koji rade taj posao imaju veoma pozitivan stav i stalno se interesuju kakvi su uslovi, kakvi su programi, kako se sad radi, tako da ljudi koji sad rade ove poslove moraju da znaju da ih mi gledamo. U smislu da želimo i da pomognemo i da pohvalimo, ali želimo i da kažemo to što nije u redu. A svi, od znači najmlađeg amatera do najstarijeg i od nas koji smo godina tu radili i da tako kažem proveli svoj radni vek, imamo veoma pozitivan stav. To treba da znaju i ljudi u Domu kulture i ljudi u opštini, i prema gradu imamo isti takav stav. Uvek smo se trudili da naš grad bude na vrhu i da bude ovde u društvu najboljih, bar u onom segmentu u kome smo mi mogli i da obrukamo grad, ali smo mogli i da ga dignemo. Hoću da kažem još jednu stvar, da na primer vezano za Lemek, da na Fakultetu muzičke umetnosti postoji jedna zbirka radova studenata etnomuzikologije koje je vodio Dimitrije Golemović i pokojna Olivera Vasić, i bili smo saradnici. Čak je Rackov kao umetnički direktor prihvatio moju ideju da se ovaj naš kraj istraži i da stručni ljudi, znači, urade sondiranje terena u smislu da pribeleže to što je malo ostalo po našim selima. I to što su radili etnomuzikolozi, postoje zapisi i materijal postoji na muzičkoj akademiji. Onaj ko je zainteresovan upućuje mlade ljude koji hoće da se bave istraživačkim poslom i hoće da prezentuju našu kulturnu baštinu, da imaju tamo materijala dosta, osim materijala koji imaju u našem Domu kulture i kod ljudi koji su poput mene otišli u penziju i dan danas rade na prikupljanju tih stvari. Profesorka, evo, kad pričamo i o tim nekim lečnim stavima, koji su bili vaši motivi da se pridružite zapravo ovoj grupi? I sada kada pogledate, kako ste zadovoljni, kako je sve to ispalo? Pa motiv je za mene bila ovaj muzika. A izazov je bilo višeglasno pevanje, sa kojim ja nisam imala nikakvo iskustvo, jer nema muzičko obrazovanje. I na samom početku, mislim na samom početku, ma potrelo je to, bar da ne preciziram, ali bar godinu dve. Bila sam u užasnom strahu. Priznaj, to je tačno. U užasnom strahu, jer svi oni pevaju. Neke od tih pesama su meni bile poznate, i sam računala, pa to će biti lako. Međutim, on je od mene očekivao da ja pevam nešto drugo, pod znacima navoda, naravno. Što ja niti sam čula, niti sam razumela. I naravno, bilo je potrebno vreme, ponavljam njegovo ostrpljenje i velika upornost, da to prevaziđem i da se onda tu jako, jako dobro osjećam. Pa da mi nije bilo lepo, ne bih ostala 17 godina, mislim, to je tako jasno. Odnos među članicama je nešto što je meni takođe drago. Kad imate 2-3 žene na okupu, pa je teško, nas je bilo ipak više. Međutim, mi smo se dobro poznavale, imale razumevanje jedna za drugu, tako da nije bilo nikakvih, govorimo o drugoj generaciji, o prvoj, ne znam, nije bilo nikakvih sukoba, neprijatnosti, i baš i taj dobar odnos i želja da jedna drugu podržimo, pomognemo. Dešavalo se da neka bude i bolesna.
i da ima probleme sa glasom. Međutim, znali smo da se pokrijemo i da se uvek nastupa, mm-hmm. da nema izostanaka. Bilo je jako lepo. Zastavimo samo za trenutak ponovno ovde treća pesma koju slušamo. Treća pesma će biti u stvari orkestarska numera, jer redno je... Naravno, da pomenemo njih. To je numera Ljubavna pesma igra, koju na Pruli kao solista izvodi, naravno u spratnju orkestra, Slaviša Stojković. Thank you.
ulazimo u sam finiš naše večerašnje emisije koja je praktično najava za ovaj subotni događaj. Video sam nedavno podatak da, na primjer, Lola kao nacionalni ansambl još uvijek nema svoju monografiju, pa evo, Pirot je dobio i svoju prvu ovakvu monografiju. Koliko ste svjesni zapravo značaja čitave ovog posla zapravo? Pa kada smo počeli da radimo tu monografiju, o tome nisam ni razmišljala. Znate, rekla sam vam već na početku šta je bilo ono što nas je motivisalo da uradimo monografiju, ali kako sam je pisala neke delove, sređivala onaj materijal koji sam dobijala od naših članica, njihove biografije na samom početku, zatim čitav onaj deo koji se odnosi na umetnički rad, na aktivnosti grupe, pa zatim deo koji se odnosi na sećanja ljudi koji su bili sa nama u grupi, odnosno ljudi koji su nas gledali, voleli, pratili, poštovali. Zatim nekoliko reči koje su nam uputili novinari koji su nas uvek podržavali. Polako sam počela da razmišljam na način kakav će značaj, šta ja u stvari želim na taj način, šta će to biti nešto novo što ćemo mi ovom knjigom dati, jer svaka knjiga, bez obzira da li je monografija nečega što je još aktuelno, mada se to ređe radi, ili onoga što je nekada bilo, vi morate znati šta to novo može da da ta knjiga. I onda sam shvatila koliki će ova knjiga imati značaj tek za neku godinu. Jer, znate, možda, ajde da li će da bude neskromno ili ne, ako kažem, ja razmišljam na sledeći način, a to je da za jedno 50 godina ljudi koji se nalaze u ovoj knjizi, a ima ih puno, indeks imena broji 400 ljudi, da će ti ljudi biti zapamćeni. Ja se iskreno nadam. A da vam kažem, kroz grupu je prošlo 25 članica. Aha. 100 i više ljudi je možda prošetalo i sviralo u orkestru, a 400 imena ima. Znači ima puno ljudi koji se nalaze opisani u ovoj knjizi, a nisu bili članovi, nego su bili naši saradnici i ljudi sa kojima smo radili. Znači, šta ova knjiga znači? Ona znači jednu sliku izgleda kulturne scene, pa i sa istorijske strane načina života ljudi 70-ih, 80-ih, 90-ih godina, pa i prve decenije novog milenijuma. Eto, to će značiti. Znači, onaj ko nije tu, kao i da nije prošao kulturnu scenu. Vesna je malo čas spomenula i garderobu koju su koristile dakle članice grupe, ne samo članice grupe, i pretpostavljeno se obraćalo pažnju i na orkestar, ali vi ste pričali o tome kako vas je snimao radio televizija Beograd, neka sadašnji RTS naravno. Danas je sve to lakše, možete i telefonom praktično da snimate. Ranije je tehnika bila poprilično glomazna stvar. Dakle, reportažna kola, raznorazne stvari. Koliko je bilo teško ukomponovati sve to i koliko ste vi, na primjer, kad ste imali neka od tih snimanja, imali viziju kako će sve to zvučati i kako će izgledati na ekranu? To više nije trodimenzionalno, to je ipak jedna kutija iz koje izlazi slika. Vizija se nije pravila unapred kako će to da zvuči tamo negde ili kako će da zvuči snimljeno, nego vizija se pravila u sali za probe. Znači, to što uradimo na probama, i tvrdim, i svi oni koji rade posao koji sam ja radio, znaju da se na probama 110% posla uradi u odnosu na nastup. I drugo što je bitno da kažem, i taj vizuelni efekat o kome je Vesna govorila i taj veliki broj ljudi koji je prošao kroz rad u samom ansamblu i pevačkom i orkestarskom je veoma bitan u kom smislu? U smislu što je održan kontinuitet i neki kriterijumi koji su postavljeni na startu i zbog koji su se ljudi
opredeljivali da se bave tim amaterskim radom, su samo nadograđivani, usavršavani i dovedeni do nivoa do koji smo imali, recimo ga, na našem zadnjem nastupu. Taj nivo je uvek išao napred, ali postoji neke konstante. Prva generacija pevača je, znači, imala zadatak da postavi reper u gradu na osnovu koga će da se javljaju na audicije novi članovi i u orkestru i u i za pevača. Ista ta generacija je imala kostim koji je osmišljen onda zahvaljujući ljudima koji su u to vreme radili kao saradnici ili vodili organizaciono društvo, kao što je naš prvi predsednik Dragan Ćirić, kao što je nekadašnji direktor vaše kuće Predrag Mančić, koji su aktivno učestvovali u radu društva, kao što je Jovan Jovanović, nekadašnji direktor gimnazije i nekadašnji kontrabasista u našem pratećem orkestru, kao što je Bratislav Jovanović i tako dalje, da ne pominjem ljude, mnogo ih je, a naročito ih je mnogo bilo u orkestru. Ti kriterijumi, znači, i taj vizualni izgled, ne samo audio izgled, nego i vizualni izgled je bio veoma značajan. I prvi utisak, kad izađu ljudi na scenu, gledano iz publike, kako su obučeni. Ne može da izađe kao na vašar ili na svadbu. Mora da ima i stav. Sve žene koje su pevale u grupe, imale su i lični, da tako kažem, gospodstveni stav i umele su da nose to libade i sve, svu onu garderobu koju su dodavale na tu osnovnu nošnju, kao i članovi orkestra. Nije bitno šta su oni po obrazovanju i po društvenom statusu, sve to što je trebalo učili su na probama. I taj kriterijum na probama 150% zalaganja da bi na koncertu bilo, recimo ga, 80% od onoga što se očekuje. To je i u profesionalnim ansamblima tako. Profesorka, bližimo se polako kraju emisije, želim da vas pitam i to, da li mislite da je moguće ponovo formirati ovakvu, stvoriti ovakvu priču? Da li je potrebno da mladi ljudi donekle promene svoju svest ili je potrebno da se pojavi jedan čovek koji pun entuzijazma kakav je bio pretpostavljam Vasilije tih godina i da se oko njega okupe ljudi i zaljubljenici u muziku koji žele da urade nešto slično? Znate kako, iz ovog sadašnjeg miljeja malo je teško zamisliti takvu mogućnost, mada ja jesam optimista i naravno da bih volela. Entuzijazam jednog čoveka ili jednog manjeg tima je i tekako potreban i značajan. Međutim, mislim da kad kažemo da se mladi ljudi promene, ta promena, uslovno rečeno, odnosno neko drugačije vaspitanje, treba da se dešava od malih nogu. Deca danas dok prohodaju i počnu da izgovaraju prve reči, su pod uticajem raznoraznih televizija komercijalnih i te neke komercijalne muzike koja može nama da se dopada ili ne, i jednostavno moramo da shvatimo da u ovom trenutku je to tako, ali mislim da ipak ne treba odustati, ali ponavljam, od malih nogu, što bi ono rekli, od kuće, iz kuće, od vrtića pa nadalje. Ja se nadam da će do toga doći. Meni ostaje da vas pozdravim, da vas pozovem Piroćanci, naravno da u subotu uveče oko 7 se proštaju do Muzeja Ponišavlja. Kažem još jednom, promocija knjigu Društvo najboljih, vokalna grupa Piroćanke, orkestar i solisti, a do kraja emisije slušamo još muzike. Evo da zamolimo gospodina Petrovića da najavi i posljednji numer. Ovo je Srbija. Hvala vam još. Hvala vam još.
slobodno pre...